Pirot je jedan od samo pet gradova u Srbiji koji imaju golf klub. Ovaj prelep sport uvršten je i program Božićne škole sportova. Jedan od promotera golfa je pirotski šampion znanja Aleksa Stefanović. Golf je pre svega jedan plemenit sport, jedan, da kažemo, gospodski sport. Golf je sport za ljude svih starosnih dobi, svih interesovanja. Jedan spoj, da kažemo, mentalnih i fizičkih sposobnosti, poput tehnike, fizičke spreme, kondicije, a pa i koncentracije. I nadamo se da će biti što više polaznika u ovoj božićnoj školi. Golf je sport kojim bukvalno mogu da se bave svi, bez obzira na godine, fizičku kondiciju. To ističu članovi kluba koji su već stekli sertifikate za nastupe na takmičenjima. Pozivaju vršnjake i drugu decu da im se priključe i proniknu tajne ovog prelepog sporta. Ja sam u golfu već godinu i po dana, dve godine da kažem. Ja bih želeo da pozovem sve koji su zainteresovani, koji nisu probali, da dođu u božićnu školu, da probaju nešto novo. I ovamo imamo jako dobre trenere koji mogu da ih podstaknu i da ih nauče jako dobru tehniku golfa. Izuzetno interesantan sport, neobičan. Jeste, jako je neobičan i jako svi misle da je sport koji igra samo, koji je za jednu osobu, u stvari jako kolektivan sport gde svi učestvuju i gde svako pomaže jedno drugo. Po meni ovaj sport nije toliko težak, zanimljiv je i preporučujem svima da dođu i da probaju da igraju. Kakvi su treneri, kakvi su trenerzi, je li to teško? Super su, nije uopšte teško. Kakvi su drugari? Isto super. Pa ja lično mislim da je ovaj sport zaista dosta drugačiji od ostalih, jer je jedan od sportova gde je bitnija tehnika nego snaga, za razliku od košarke, fudbala. Tako da mislim da sad svi treba da dođu ovde u božićnu školu dok imamo ove treninge, da se oprobaju, ako im se svidi sport da nastave da treniraju sa nama, a ako ne, probali su bar. Treninzi golfa u okviru Božićne škole sporta održavaju se u Sokolani. Svi polaznici prvi put će se susresti sa štapom i lopticama za golf i naučiti osnovne udarce. Na svoj način sve vršnjake pozvao i najmlađi član kluba Konstantin Kostadinović. Drugari, dođite da igramo golf!